pred početak škole, čisto eto da obavestimo i naše sugrađane, ali i dečicu koja vole da odlaze u biblioteku, da imamo novog direktora biblioteke. Zoran Ajdić, moj gost, hvala što ste izdvojili vreme da budete gost jutarnjeg programa. Pa evo, nove obaveze, mada vama posao iz kulture nije tako stran, bavili ste se time, ali šta vas očekuje? Pa bilo je toga i ranije, imali smo kontakta sa bibliotekom i veoma cenim tu ustanovu, nekako mi čast i drago da sam postao direktor, eto, posle gradskog veća i kabineta gradonačelnika i jedno direktorsko mesto, pre svega ustanova kulture. Pa ovako, imamo planove za i neke kratkoročne i neke dugoročne. I sad ćemo ovako ubrzano do sajma knjiga da tu neku primopredaju koja nije jednostavna i nije laka obaviti, a kasnije ćemo krenuti sa programima i sa redovnim aktivnostima, tako da eto, očekuju naše sugrađane, naše đake, novi naslovi, nove knjige, nove promocije. Da, kao što ste rekli, biblioteka zaista jeste jedna renomirana ustanova kulture u našem gradu, puno je nekih događaja kulturnih koje je ona organizovala. Pretpostavljam da se razmišlja u tom smeru da vranjska publika vidi što više pisaca, imamo što više književnih večeri i da se i klinci upoznaju sa svojim idolima kad je pisana reč u pitanju. Naravno, imamo tu u planu više nekih programa, jedni su za malo stariju čitalačku publiku, nešto je i za decu, nešto je malo i omladinska literatura, nešto je vezano i za, kako da kažem, i za promociju novih autora na lokalu, tako da, mislim, prosto ja te ljudi ih znam, pa imam s te strane i obavezu da toga svega bude. E, to je lepo, to je lepo, lokal patriotizam nam nekako ponekad manjka, tako da lepo je krenuti od onoga što zaista vredi, a to su književnici koji nekako nose Srbiju kroz istoriju, rekla bih, je li tako? Da vas pitam o zgradi, o tome kakvi su uslovi za rad, pričali smo u nekom ranijem periodu, sada se to nekako stabilizovalo, da li će biti ulaganje proširenja ili je to da ostavimo za neki drugi put kada prosto bude uslova da se priča tome. Pa ne može da se kaže ovako, načelno, zgrada u dobro stanju, mislim, što se tiče kapaciteta, jesu ozbiljni i zahtevaju puno angažovanja. Ono što je nama prioritet u tom smislu, to je neka vrsta osavremenjivanja i uvođenja nekih novih tehnologija kako bi čitaoci brže došli do naslova, a s druge strane mi brže došli do čitaoca nekim vidovima promocije koji do sada prosto nisu u praksi, ali to ćemo sad mi uvesti pa ćemo da vidimo da li to ima smisla. Neki popust pred početkom školske godine. Naravno, popust. Za čitaoce. Posak njegovostno pa ćemo da vidimo. A, dobro, da o novcu malo kasnije, jel tako? Bio je vam mnogo kratak razgovor. Ja vam se zahvaljujem što ste izdvojili vreme da eto vas predstavimo. Poštovani gledoci, vi možete poslušati i prilog u informativnom programu na ovu temu, a ja se nadam da ćemo se uskoro videti sa nekim novim pričama, da promovišemo nove naslove koji će oduševiti naše čitaoce i želim vam da imate što više čitalaca, što više članova, jer zaista to je prioritet, verovatno svaki put. Hvala na lepim željama, a vidimo se sledeći put kod nas. E, nadam se da će biti tako. Poštovani gledalci, Zoran Najdić, direktor biblioteke, a vi ovaj razgovor možete pogledati na našem YouTube kanalu. U svakom slučaju, pratite nas i na našem web sajtu i na društvenim mrežama. Toliko za danas. Vidimo se sledeće nedelje.